Grad Čačak je danas upriličio goste iz Ministarstva zaštite životne sredine, vodoprivrede, prirodnih resursa i zdravlja svakako i vidjet ćemo kakav će odziv to naići kod naših sugrađana. Mi smo želeli da obavestimo i vidimo učešće svih referentnih institucija koji se bave temom vode. Ono što je jako bitno to je da naši građani shvate koliko bitan resurs 21. veka i koliko naš građanin treba uopšte da se bori, znači da što duže i što bolje očuvamo, znači zdravu pijaću vodu, jer i sami znamo koliko je ona, znači, bitan resurs i za naše zdravlje. Ja očekujem da će biti danas pitanja naših posetilaca, čućemo šta će nam reći i predstavnici aktualnih ministarstava koji vodu uopšte tretiraju, a ja mogu samo da dodam da resor ekologije grada Čačka je opredelio oko 3 miliona dinara, znači, za praćenje svih analiza koje sprovodimo u cilju očuvanja što bolje kvaliteta voda naše teritorije grada Čačka.